mogu da verujem. Postaću bogata. Polako, Mary, nisi još pobedila. U redu, vreme je da počnete. Hajde. Spremni smo. Četkice u ruke, idemo. Nikad nisam vidjela toliko zlata. Volela bih da se kupam u njemu. Sa njim ću da imam šta god poželim. Tako, moram da dodam više nijansi. Šta je sa Mary? Čudno, još nije ništa nacrtala. Pa šta, još bolje za mene. Ali Lily me baš brine. Šta da radim? Znam. Druže, nadam se da ćeš mi pomoći. Dođi ovamo. Šta mi je na glavi? Buba Švaba? Odakle je ovdje? Nemam pojma. Mislim da ti žuta boja više neće trebati. Dođi kod mene, dušo. Hvala što si ga sklonila. Pa nastavit ću da crtam. Gdje je nestala moja žuta boja? Nema veze, imam naranđastu. Izgleda baš dobro. Mislim da je naranđasta čak i bolje od žute. Jao, to uopšte ne liči na zlato. Bolje pogledaj moj crtež.